Genocid je znači proterivanje po nacionalnoj, verskoj ili rasnoj osnovi kompletne populacije. To ne znači da se pobije cela populacija, nego da se protera sa određenog područja. U određenom trenutku, dok ta reč nije postojala... Znači, Oluja je takođe genocid? Dok, jeste, jeste, ništa sporno. Okej, okej. Dakle, tu nemam nikakve, nikakve nesporazume. Znači, u tom smislu, vi kada imate...